I veliki pozdrav svima i dobrodošli u današnji video, gdje kao što ste vidjeli nastavljamo dalje sa Meridian PES prediktorom. Danas očekuje predikcija utakmice koju Crvena zvezda i Radnički iz Niša igraju u okviru drugog prolećnog kola Super lige Srbije. Tako da prema što krenemo, obavezno ostavite like na ovom videu i u komentarima pišite vašu predikciju za ovu utakmicu, koji rezultat očekujete da bude. Naravno, subscribeujte se ako niste Meridian Sport TV YouTube kanal za još ovakvog sadržaja. Mi se sad nalazimo u meniju, tako da ovo možemo krenemo na utakmicu. Težina je top player, šta bi sad kao i do sada, dužina je 7 minuta. Ja ću da sam malo da smanjim da vi ne biste čuli eho. Šta još da dodam, da ja sam namestio postaje, ubacio sam i Falka. Da vidimo kakav je Falko ovdje u PES-u, 75 mu je bila ocena, znači ništa nije modifikovano, vidjet ćemo kakav je Falko. Ovo je posljednja utakmica koju Crvena zvezda igra pred susret sa Milanom u okviru knockout faze, znači je šestine finala Lige Evrope. Vidjet ćemo u kojem će sastavu Crvena zvezda izaći na Megdan, verovatno bez, mislim sigurno bez Kataja i bez Nikolića. Vidjet ćemo za ostale futbolere, ja sam da stavio Falcinelli, ali je vratno da Pavkov krene u stvarnosti ovaj meč protiv Radničkog i Falcinelli. Inače ovo protiv Novog Pazara smo se onako failovali od UPS-u, u stvarnosti je bilo dosta bolje, sam ovdje ostavio Kataja. Htio sam da ga izbacim, bukvalno sam posle zaboravio, ovdje Saplović se može da pas, može da za Gavrića, Gavrić, ne, može još, Gavrić šutira, bit će korner. Htio sam kažem, htio sam da izbacim Kataja i onda sam bukvalno uzeo se fokusiram malo da ubacim Pavka i posle sam zaboravio. Tako da te bit će tu Kataj, centrirao posao Kataja, ovdje Njegoš sam glavom, bit će novi korner za Crvenu zvezdu, ovdje Njegoša koji se nervira. Šta sam još kao, pa nijem ništa dodam, idemo sad da komentarišemo utakmicu, evo ga ovdje srca mnogo, ni on je uspeo, da li može Kataj da bude prvi jač u PES, nisam igrao kad smo snimali posljednji prediktor. Tako da vidjet ćemo bukvalno, i tad nije bilo nešto najsrećnije kao što smo već rekli malo pre. Đuranović, Đuričković, mislim Đuričković igrao na periodu za Crvenu zvezdu, ali mislim da je bio samo u sastavu da nije nešto i se naigrao futbala u zvezdi. Falko, Falko, ajde opalimo sa Falkom, dobar šut, onako nije bio baš najprecizniji. Ristić će izvesti ovaj gol out. Đuranović i Deljenek. Čirković, Kasalica, bivši futbaler Crvene zvezde, sada u dresu Radničkog iz Niša. Borjana, ne njemu, nema veze sa nogom. Može dole, Falko dodaje za Gavrića. Gavrić ovamo, može za sve noga, ali pogreši da je seku sa nogo. Kasalica, ovdje sada sam izleći Đuranović. Mada Milunović ga je tu stigo. Loša, ovo je dobro, izleti Borjane, bravo, dobra intervencija. Malo je kasnije izletao Borjan, znači kasnije se ja pritisnu u trogu, ali bit će korner za Radnički iz Niša, nisu uspali. Bilo je Radnički iz Niša, bilo je dobra ovo šansa. Đuričković je da izvede ovo, samo dosta onako odugolači s ovim izvođenjem. Tu su Pantelići sa mnogo, dolazi do Đuranovića, da li ne može Milunović do kraja tu šutira. Kovačević možda bio i offside, krade loptu Milunović. Falcinelli, loš pas, ovo je bio loš pas, ovome se dođe to presjeći futboleri Radničkog iz Niša. Ovo su šansa, krade loptu Degenek. Degenek može za Kataja, Kataj za Falka, Falko odmaka Falcinelliju, može da za Kataja. Ako se oslobodim, proći će ovom gore Kataj, ide sada Aleksandar Kataj, vuče Magiko, tu je Momčilović u duelu sa Katajem, prošao je njega Kataj, imaće ovdje priliku pak za pas, za Falka, Falko, u pogrešnu stranu i dalje tu Falko, i dalje tu, može i dalje, ipak ne, dakle dosta sudara, bilo kada tu Njegoš, ide Njegoš, može dovesti za Falcinellija, prošla ga je šteta, tako nizala su se neke dobre, da kažem, dobri prodori su se nizali, Pantelić, Đuranović, Đuričković, krade loptu Milunović, Falko, može gore pas za Kataja, može sad gore ovamo za Kataja, ide sada Kataj, Kataj, može centar za Falcinellija, evo Falcinellija! Promašaj. Imamo inicijativu, napadamo, deluje mi kao da ćemo u jednom trenutku završiti postići taj prvi gol na meču i povesti 7-0, vidjet ćemo da će to se desiti do kraja prvog poluvremena. Deljenek i Đuranović, Gajić, Kataj, sada s loptom Falcinelli, Falcinelli može gore za Kataja, Kataj izblokiran je, bit će novi korner za Crvenu zvezdu, sudarno golman Radničkog nije uspio dohvatiti ovu loptu, Kataj centrira, evo ovdje sa nogom, ovo dobro, stativa, ne, jao, za malo to gol da bude odlična ova šansa bila, opasni smo za ovih kornera, nadskačemo futbolera Radničkog, ima sada Gavrić, Gavrić nije uspio, Falko će doći do opet Falko za Njegoša, Njegoš, travu golmana Ristića,
Ne uspevamo za sada da postignemo gol, ali dobro. Đuranović i Degenek. Može Kataj, dve lopte Kataj, sad za Njegoša. Može vamo za Falcinelli, ovaj dobar pas, stiže Falcinelli, stigne tu lopte na veze. Stiže Falcinelli, malo je otišla dalje nego što smo, teo, ovo je faul. Faul. Nejci kaznenog. Čak i iz kaznenog prostora i bio folirao. Šutirat ću dalje na gol, jako nije realno da ga postignem, ali jače od mene da ne šutnem. Kataj, pravu golmana Ristića, loše sam ovo odradio. Bližimo se kraju prvog poluvremena, ratno da bi bolje sam centrirao, ali prosto volim da šutnem kad imam priliku za to, potez slobodnog udarca. Kasalica ovde i Rodić, kada je tu Rodić sa nogom, mislim da neće da biti vremena za ovaj napad Zvezde. Imamo poluvremena 0-0, treće poluvreme za redom, eto u ovom prolećnom delu prediktora, koji se dalje uzimao i kao sportskim terminom je proleće, koji završavamo sa 0-0, valjda ćemo u četvrtom uspeti da postignemo, kažu da je treća sreća, ali ovde možda bude četvrta sreća, ovde bit će novi auto Zvezdu. Slotim je Kataj, uf, ovde je loše, odmah se vidjet će ovo Momčilović da uzme. Mali ispucao ovde Momčilović i poklanja Zvezdu novi napad. Falko, mogli bi se iz ovog napada postavimo gol. Sa nogo, ja je vidio gol. Pogledaj ću ovdje uspravljeno snimku, oko što se vidio gol, kao mnogo blizu. Sa nogo je ovde pintirao, šutirao, bilo je blizu. Ristić, a vidite, znači 8 šutova, 4 roke gola. Milunović, Đuranović, Falcinelli sada tu, Kasavica, Pantelić, Đuričković, Kovačević, Čirković, Kovačević, Momčilović, Gajić, Čirković, Momčilović, ovo je možda i offside bio, ali ide novi napad za Radnički, i onda, ovo je bilo na ivici penala. Nećemo, ajde, preskočio sam sa slučajno, ali dobro da vidimo koliko je ovo blizu. Ovo je jako opasna šansa za Radnički. Centriraju ovde, dobro, dobro Njegoš ispucava. I na novi napad za Radnički preko Đuričkovića, Čirković, može da, ovo je faul. Izvedi je brzo, to majstore, faul, upravo nije ovo dobro. Čekaj, kraj opu da veću, nema faul, nemo, brato, ovo, malo pre sam rekao da je bilo ovo. Stvarno ne može se karakteriši kao faul Falcinelli. Brati, ja pritisnu Gavriću da je dodaje. On dodaje tamo, ne znam nija kome. Kraj loptu sa nogo. Biće, on može pas za Falcinellija. Ipak dolazi opet do futbolera Radničkog Miša Ristić. Degenek. Falko. Ide Falko. Falko baca pas za Falcinellija. Falcinelli za sa noga, može gore za... Brate, sa nogo! Kakav ovo se, dajmo Gavriću. Gavrić, bit će out, bit će foul ili out, ne znam nija šta će, pokažu foul Gavrićem. Sad ćemo da centriramo već kad taj centrira, tu malo slabiji centar šut, evo ga sa nogo, evo gola bre! Koliko mi je pao kamen sa srca, seku sa nogo, postiže gol, 1-0 za Crvenu zvezdu, 67 minuta, seku sa nogo strelac glavom, evo ovde, jako je postigo Ljubi i Kopačko ovde Gajiću, mislim kad taj ovde, odličan centar šut sa nogo, tu izleteo prvi plan, glavom se odadao golmana Ristića. 1-0, 67 minuta kao što smo rekli. Stevanović, Momčilović, Čirković, kraj loptu Njegoš, Falcinelli, može za Gavrića, može dole za Falcinellija, Kovačević, Kasalica, Marković, Momčilović, Čirković, sada traje napad Radničkog, prilazi tu Gajić, krade loptu Gajić, Gajić, ide i dalje Gajić, može gore pas, bravo za Gavrića, Gavrić, uf, osam, evo, uspio, dobro, Ristić, teo sam da šutnem, ali sam bio u fazonu da sačekam još sekund, ali sam već pritisnuo jedno manje odlučnosti, ali samo uništava ovaj napad, Kasalica probija tu po desnoj strani, tu je sa nogo koji vrši pritisak na njega, ali Kasalica uspela sada da se oslobodi pritiska od strane, seku sa noga, Kasalica za Kostića, Kostić tu i dalje po desnoj strani, prilazi Rodić, evo uspevaju, futbaleri izvedu kradu Vučevi, Gavrić novi napad, ipak daje pas za Rodića da se nagradi za ovu odrombenu, ovaj odrombeni potez prodorom, ovde zaustavljen, bit će out za Zvezdu,
Možemo i napravimo, evo, bacit ćemo Pavkova koji je super, da, Falcinera, ja nisam gledao formu uopšte, znači ovo kako igram, ovaj sa Liga Evrope pomešane su forme, još nisam ni gledao koje su forme igračima, skroz zaboravim na to. Biće Auto Zvezdu, Degenek, Milunović, sada za Gajića, Gajić, za Katarija, Kataj, ovde malo i sebe predribao ovim potezom, ulazimo polako u samu završnicu meča, ovde Milunović malo i ovde čisti pas, štiti pas, Degenek, ne penal, ne, 1-1 do 10. Neverovatno, jedan samo, jedan kiks je bio dovoljan, Ranički dolazi do izjednačenja, gotovo više nema vremena. Htio sam da kažem da ovde, znači nisam trebao izletiti ostati s Milunovića, mislim da sad više neće imati ni vremena. Ulazi Kojić, drže Kojić, otišu u Albaniju da igra futbal. Ide pas ovde za Falka, mislim da ne neće imati vremena, a pogotovo smo izgubili loptu. Pokušat ću da ukradem, ali nema ovde vremena, samo će futboleri Ranički da se izdodaju. I evo, novi projektor koji završavamo da rešenim rezultatom, ne može prosto svaki put da se probedi, mislim već evo sad promisli smo drugi meč za redom odirao je nerešeno, ali bukvalno smo to jedan trenutak nekoncentracije, drugi šut u okvir gola, treći šut na utakmici je bio dovoljan da Niš dođe do jednog boda. Ja mislim da stvarnost neće biti ovako, mislim da će Zvezda pobedi. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, lajkite ako ste uživali, šerujte, subscribeujte se ako niste u komentarima, pišite vašu predikciju i do sledećeg videa, vidimo se, čao!